Marka Žvaga TV! Znači, mi ne homogenizujemo mleko, znači ne razbijamo mlečne masti i nama se ovde gore skuplja pavlaka i ljudi misle da je pokvareno, a u stvari je to prirodno mleko i to je prirodan proces mleka da se mlečne masti odvajaju na vrh. I mi imamo situaciju da ljudi zovu, jao, video sam, ali nekako kao da je pokvareno, a u stvari je to pravo mleko koje smo mi svi zaboravili. Vidite kako je ono gusto, što kažu, kao puding. Gazda uzde u 3, svako jutro. Prvo mesi burek, a onda ide u mlekaru da radi. Pošto je on počeo tako što je imao svoju pekaru i on to je njemu ostalo u krvi, nikad dana godišnjeg odmora nije imao, 23 godine on radi u mlekari, ima 65 godina, prvo ujutru ustane, zamesi burek i onda u 7 sati u mlekari i radi do 3, 4, 5 kad bude treba. On lično pravi sir. On je nama majstor sir. Znači on pravi pečkavalj i pravi krišku. I on to voli. Mi smo njemu nudili da nam ima pomoćnika. Ne, on je glavni, on to voli, to je njemu onako, što kažu, odmaram dušu. Kaže, ja kad ne bi radio, ja ne znam šta bi radio sa sobom. Marka Žvaka sa najboljim vlasnikom kompanije u Srbiji. Vozio je Škodu Oktaviju koja je prešla 300.000, koja vozi auto koji kaže, pa meni auto bolji ne treba, meni je bitno samo da me preveze. Znaš, tako da on nikad dobit nije podigao, radi za platu, ćerke mu rade za platu. Znači, potpuno jedna priča, onaka atipična, ne za srpske pojmove, za svetske pojmove. Ja ustajem u 15:02 svako jutro. A kad legnete? Pa legnem kad stigne, mislim, sve zavisi sad od, recimo, sinoć juče sam ceo dan imao aktivnosti, legao sam negde možda oko 10 sati, pola 11. I to je dovoljno? Pa dovoljno je. 3-4 sata? Da, dovoljno je. I dobro, kad ustanete u 2, šta onda? Pa onda idem, znači imam moju malu pekaricu u centru Bajine Bašte, popularni mlečni restoran, jer odatle sam počeo davne 95. godine. U prvom nekom cugu sam ja mesio jedno 4-5 tepsija sam ispek, odnosno spremio tog bureka i ja sam bio super zadovoljan. Nisam zavisio ni od koga. Uz burek su ljudi počeli da traže jogurt. I onda je on u nekoj šerpi zamutio kiselo mleko, ljudima se to svidelo, onda je došao kući i rekao, ženo, pretvaramo od kuhinje mlekaru, ljudi mi traže kiselo mleko. Ovde, u bivšoj kući, ovde je bilo kupatilo. Ovde, sad je laboratorija. Vidite, tu mi mleko kad dođe, onda primimo ovde na ovaj šalter, ispitujemo, znači, prvo na prisustvo antibiotika, pa onda na dodatu vodu i na ovu mašinu se hemijske osobine, znači proteini, mlečna mast, ugljeni hidrati i tako da. Ko kupuje mleko od 5 litara? Crna ovca, znači to je jedan naš dragi kupac iz Beograda. Znači za njih specijalno pakujemo samo za njih ambalažu, odnosno mleko u ambalaži od 5 litara. Crna ovca je probala sva moguća mleka i nekako su došli do toga da je najbolji sladoled od našeg mleka. Tako da je to onako jedna obostrana saradnja, mi jedemo sladoled, pošto mi inače iz Beograda, Andrijana i ja, i onda mi jedemo sladoled tamo, znamo da je od našeg mleka, pa nam je onda još slađi. Ovo mleko, ja se sećam, to je mleko koje, kad sam bio mali, pa su moji to kuvali i tako, praktično više retko gde ga je imao. Pa jeste, mi smo zadržali to, znači, ali zahvaljujući znači, dobroj tehnološkoj opremljenosti, ono se još zadržalo, znači, to je ovako proizvod za široke narodne mase, najradije ga kupuju penzioneri i oni koji su navikli na taj neki ukus i neku tradiciju, da dođu iz prodavnice, da po nekoj navici stave u šerpu, da ga skuvaju i posle toga da imaju kajmak. Eto, to je, znači, ono se pravi od nehomogenizovanog mleka, vidite, nehomogenizovano, jer ako je homogenizovano, onda se kapljice sjedinjuju i ne može da se hvata kajmak. To je kajmak. Znači, tradicionalni način, ali pod strogo kontrolisanim higijenskim uslovima. Koliko traje ovo video proces? Pa to je, znači, juče je stavljena, sad se kupi. Znači, nepuna 24 sata. Ja sam bio potrošač mlekare Spasović, to je bio sam kajmak. I bio sam na nekom seminaru u Beogradu koji je 2 dana bio u hotelu
Crown Plaza i igrom slučaja sam radio neku radionicu prezentacije određenih proizvoda gde sam ja, videvši da je jedan od ponuđenih firmi za prezentaciju bila Mlekara Spasović, uradio prezentaciju tog mladog kajmaka koji sam ja jeo. Inače bolje nego što sam to ja radila. Da. A inače, oni su bili u publici, pošto oni bili na tom seminaru i u nekom trenutku Radomir, vlasnik, je izašao sa telefonom i krenuo da me snima i kad se to sve završilo, on kaže svaka čast, ovako niko nije prezentovao moju firmu nikad u životu, a ja prosto, pošto sam osjećao taj kajmak i bio potrošač, meni je to onako išlo onako lagano i tako sam ja upoznao Ivanu. On je tad došla isto na seminar, potpuno nismo se poznavali i tako smo ostvarili prvi kontakt. Onda sam ja prvi put došao ovde, video kako to sve izgleda, zaljubio se u mlekaru i od tada evo radim. Ja nisam verovala da će on da dođe iz Beograda ovde da radi. Ali tata uvek ima tu neku viziju i on je više verovao. Da. On nije njemu nešto puno ni trebalo vremena da odluči. Da, on Mi smo ga mnogo ubeđivali. On je meni, prvo je zvao me da mu pomognemo oko prodaje, onda sam ja vidio da tu fali infrastruktura, fali svašta nešto i onda sam ja dobio neki mail gde je meni Rade obrazložio šta je on sve to zamislio, kako bi to sve izgledalo i ja sam, posebno kad sam njega upoznao, pošto on onako vrlo specifičan čovek i ja stvarno sa puno ljudi sam radio, on nijedan nije sličan njemu. Evo sad dok mi radimo, on čupka cveće, vidite, čupka znači potpuno, ne dangubi potpuno i onda sam ja došao na ideju da, ajde, okej, da prihvatim se tog izazova, zasukao rukave i krenuli. Moj negde prvi utisak uopšte koji sam formirala, to je bio, znači kada sam došla ovde, to je za mene bio, ta figura mi je nekako vanvremenska i uopšte mi nije takav čovek u ovo vreme bilo potpuno nesvakidašnje sresti, a kamoli imati priliku, što kažu, pričati i sarađivati. Mislim, ja negde onako njega doživljam kao nekog mudraca. A da ne kažeš za platu. Da, on radi za platu, znači on radi za platu i nikad podigao dobit nije u životu, ona radi za platu, ja radim za platu, Andrijan radi za platu, plate su na nivou Bajine Bašte, koliko ima mi to delimo, znači generalno on ima neku filozofiju, nije bogat onaj ko ima puno, nego onom kome malo treba. Ovde je sirana, evo to je sir kriška, koga smo jutro spravili. Ona, znači, sad se polako priprema se da se seče. Ovde je sirna kada od 3 tone, tamo je od 2 tone, tamo imamo od 1000 litara. Ovde se pravi kačkavalj. To je tradicionalni naš proizvod koji se dosta proizvodi u Srbiji, samo što smo ga mi prilagodili, znači, u industrijskim uslovima, znači, pod strogo kontrolisanim higijenskim uslovima i to je to isto, znači imamo veliku tradiciju proizvodnje, znači od Kraljeva, cela zapadna Srbija, znači mnogo se tog belog sira se proizvodi. Mašine može da kupi bilo ko, znači, ali negde tu neku sirovinu, taj neki domaćinski odnos prema poslu i prema toj nekoj recepturi, da to sve bude uvek istog ukusa, to je nešto što nas malo odvaja od ovih. Znači, da, ipak mi radimo recimo 85% mleka nam je prve i ekstra kategorije, zato što mi plaćamo najskuplje mleko, ali biramo od koga otkupljujemo mleko. I ono što je jako zanimljivo, mi smo bukvalno razvili stočarski kraj u ovom Drimskom području, prosto ljudi kad smo mi počinjali nije ni bilo krava, niti je ko otkupljivo, ništa. Sad imamo preko 300 proizvođača od kojih otkupljujemo mleko i kojima plaćamo na 15 dana. Znači, čak se i tu trudimo da im odmah čim daju na 15 dana radimo obračun, da oni imaju da budu podmireni sve. U ovom trenutku mlekara nikome ništa ne duguje, sve plaćamo avansno, imamo para na računu, znači potpuno smo onako likvidni jer rade to la filozofija, ne volim nikom ništa da dugujem, mi struju plaćamo, danas dođe, sve što radimo, danas dođe račun, sutra se knjiži, preko sutra se plaća. I tako je svima. Znači, ono što ja pravim, to su sirevi. Polutvrdi i ovi kriška, znači. A sad, onaj za konzumaciju, to mi je, najdraži mi je kačkavalj i recimo i kiselo mleko. Samo da mi kažete kad smo već ovde, ko održava ovo cveće? Pa, znači, lično se ja angažujem, znači, sve ovo proleteo se napravljena strategija, znači, uzeto od okolnih ovih rasadnika i, znači, već duži vremenski period, znači, lično se ja vi kosite, vi sadite, sve. Da, plevim, u koje doba dana se to radi? Pa to, znači, uveče, malo kad preladi, tako, eto. Znači, ja izuzetno volim cveće, jer kaže se kako ti je pred kućom, tako ti je i u kući. I
da nam kažete koja kola vozite sad. Pa sad, to je zahvaljujući Marku i mojoj ćerki, znači prošle godine smo, prvi put sam uzeo nova kola, znači Ford Kugu, a inače pre toga to su sve bili stari auti. Eto. A što tako? Pa, znate kako, morate prvo da osposobite proizvodnju, pa onda morate, ne smete da budete alavi, treba svakom radniku zaposlenom da prosto dozvolite da i on komfortno živi kao i vi. I onda, znate, ako vi stavljate nekom prstu u oči, ono boli. Ne, mislim, morate da budete skroman, morate budete kako da kažem, u nekom, u duhu sa vremenom. Vi ste retkost u našem društvu, prosto retko je da neko ko je gazda i vlasnik. Pa ja nisam gazda, meni je uvreda kad mi neko kaže da sam gazda, znači, obično me radnici zovu šefe ili direktore ili eto tako, mislim. Znate ko je gazda? Gazda je u nekom tamo prošlom vremenu neko ko je možda zlostavljao nekoga. Ja sam, znači, prvi među jednakima, ja se tako trudim, znači, prvi ustajem, zadnji ležem i prvi sam primer, znači, gore... Za koliko ljudi trenutno? Pa trenutno negde oko 70 ljudi zaposleni. A spremamo radni odmor našem gazdi, negde što kažu možda i preko granice, jer on... Da vrati klub. Da, jer on prosto odmor kao odmor od 7 dana, 10 ne poznaje tu varijantu odmora. Mora nešto da bude u sklopu toga, da se obiđe, da se nešto nauči. I on kaže, ja najviše volim kad odem, ako je neki odmor, da mogu da vidim neku mlekaru, da vidim nešto da naučim. I onda sad mi tako se treba smisliti neki godišnji odmor da mi možemo njemu mlekaru da nađemo. To je malo nezgodno, znate. Postoji mogućnost da nešto nađemo, da ga pošaljemo. Iznenađenje. Ja sam Nikola Žigić, a vi gledate emisiju Marka Žovaka.